U 25. kolu Admiral Bet košarkaške lige Srbije zemunska mladost Max Bet se revanširala Dunavu za iznenađujući poraz u prvom delu sezone i savladala ga u Staroj Pazovi rezultatom 77-88. U fantastičnoj atmosferi i odličnoj i uzbudljivoj utakmici ekipe su bile izjednačene tokom prvog poluvremena da bi se pred pauzu mladost odvojila na plus 5 zahvaljujući izrazito raspoloženom Otisu Antoanu Livingstonu. Mi smo pokušali da se vratimo u više navrata, oni su svaki put odbijali taj napad. Livingston je pokazao, mislim, kvalitet, pogodio je svaki ovaj šut težak sa mid-range-a i on je odbio najviše te naše pokušaje da ih sustignemo. Hteo bih da čestitam mojoj ekipi na sjajnoj utakmici, na tri vezane jako bitne pobede kojima prilazimo vrhu tabele. Ekipi Dunava želeo bih da poželim sreću u nastavku sezone, da obezbede opstanak. Utakmica se prelomila u trećoj četvrtini, kada su gosti u jednom momentu imali i plus 16. Košarkaši Dunava su uspeli u poslednjoj deonici da smanje prednost i dođu u par navrata na korak od izjednačenja, ali nisu imali snage i koncentracije da u potpunosti preokrenu utakmicu ili uvedu u neizvesnu završnicu. Promenili smo način odbrane, promenili smo i neke ulazne postave, promenili smo neki deo da nismo prvih 18 minuta ni udvajali, znači mnogi smo stvari promenili od prethodne utakmice sa Slobodom, jer smo znali da će ekipa Dunava da se najviše priprema na neke naše specifičnosti. Malo nas je uhvatio i zamor, umor, igrali smo onako fizički i psihološki tešku utakmicu prošlu, tako da nas je to sustiglo, imali smo tu neku nesreću i da smo imali neke povrede, naravno, da odmah ne bude to alibi. Dunav narednog vikenda gostuje u Kraljevu, a mladost putuje na Zlatibor.